Ako je niste videli, sada je vidite prvi put snekiška. Nemoj mate sneki. Sneki, ovo je naša sneki. Sneki, sneki. Malo ljuta nešto. Čekajte, nešto mi kamera nije lepa, čista, nešto musava, samo trenutak. Ovako, bolje. Uf, e, ljudi, izvinite, nikakva sam. I dalje musava kamera, bože, šta je s kamerom? E, bolje. Uf, malo sam deranžirana, izvinjavam se, cijel dan sam radila, znači crkla, samo tjerala sam neke ormariće, haos neki, znači crkla. Sad ću čitam komentare koji su već pristigli pa da sačekam ostatak ljudi da dođu. Udrite like ako niste, naravno za mene, moje kućne ljubimce, Sneki, Lokicu, Emu i Brenu. Veliki pozdrav za Gagu, za Angelinu, pa ljudi više... Više nisu znali šta će, dobro, sad će, bože, kako lažu, katastrofa, mi ljudi koji opravdavaju, bože, dobro, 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 ali da čekam na Ale, dođi, pozdravim te lepim trepavicama, trep, trep, ovo je toliko bolesno, prebolesno, dobro, prera veka, nije Marko izlažirao nego njegova porodica, je, sad ćemo pričati o tome, osmoćiš, bla, bla, ok, desinacka, lepa, prirodna, prijatno ti već, hvala puno. Možemo to dogovor s produkcijom? Ne. Realno Mitrović je iskoristio osmočica, sedeo lik i blamirao se za džabe. Najlep pozdrav, pozdrav i slovanje. Prije osmočice saslušan honorar i Frane i Mate. Šta? Prije osmočice zaslužuje honorar od Frane i Mate. Dobro. Ljudi, lupite like ako niste. Eto, to je za početak. Pričat ćemo sad na ovu temu da se prikupe još malo ljudi da ne pričam pet puta istu priču. Stvarno sam nikakva čupava. Nema veze, baš me briga. Trepavica mi se raspala. Hvala Bogu, sljedeći utorak idem na korekciju. Majko, mila. Nale, prelepa si bez šminka, uživaj. Nale, šta? Osnovno sam reakcija. Idem u subotu u Švicu kući Marka. Šta? Nale, osnovno sam frakcija. Ne razumem. Ti uvijek najljepša, ne potreću se, bo dobro. Nale, gago. Uf, evo ako, s nekim ćeš kod mene, nećeš, boli te ovo, ova mačka, ono, samo se negdje uvlači. Bre, nam danas pobegla u garažu, jedva je izvukli, ono. Jao Bože, cijel dan neka jurnjava, znači, išla prvo u MZ-u da pokupim neke ormariće. Jedan sam montirala 3 sata, pa sam skontila kako sam montirala, drugi sam montirala za 45 minuta. Sve o svemu, završila sam sve što sam imala danas i baš sam umorila i došla kod mojih malo ovdje. Biću ovdje par dana, definitivno se odmorim. To mi zaista treba i nakon rođendana i nakon rođendanske žurke i svega ostalog, stvarno mi treba odmor. Evo ovako, evo nas ima već 129, da sačekamo još malo, ne propustila sam to noć, da dok je noć si bio live. Kako si Nale? Umorno, verujte mi, umorno, nenaspavano, hronično. Pospomoćić ima novca i napolju stan, luksuzan, dobro, što god da ima. Jesi mi jutro noći, Viki, baš je lepa danas, blistaš. Čim se kući, ode sam lepo umorna sam, pozdrav iz Splita, veliki pozdrav i tebi. Osmo ću se izbaciti story, vidjela sam. Evo morat ću da meditiram pre svakog live-a, definitivno. Evo ako, stopirat ću ovdje pa ću čitati pozdrav nalaz za sebe i tvoje male šapice. Hvala puno, hvala puno. Evo ovdje ću da stanem pa ću da nastavim. Evo ako, šta imam da kažem. Pod jedan. Ja sam razmišljala, pošto sam imala smrtni slučaj u porodici koji se desio u inostranstvu i telo je trebalo da se preveze za Srbiju ili bilo gde na Balkan, sve u svemu, to je velika procedura. Ne može neko da umre, tipa ne znam kad je ono bilo, osmi, kad je bio osmi, sreda, ne, ponedjeljak bio šesti, sedmi, osmi, osmi ili deveti kad je on navodno umro. Ja mislim da to bio čak i deveti, znači recimo da bio četvrtak i da se on ponedljak sahrani. To je neizvodljivo. Iz prostog razloga, zato što se u inostranstvu, ja sam već tad sumnjala u celu celokupnu priču, zato što se u inostranstvu dugo čeka da bi dobio papire za transport, plus ako se radi obdukcija, to traje. I to zaista može da traje, i do 2 nedelje čak. Znači, zato mi je bilo jako čudno, pritom moraš da imaš grobno mesto već,
i svu papirologiju da sediš u Srbiji da bi otišao iz, ili iz Bosne, da bi otišao, znači pogrebno iz Bosne ili već odakle, sa tim papirima do tog mesta da bi se to telo moglo transportovati. Nije to uopšte jednostavno. Tako da sam tu već sumnjala jer znam koliko peripetija to traje. Nama je trajalo 3 nedelje. Znači, nama je 3 nedelje trebalo da završimo papirologiju da možemo da sahranimo pristojno nekoga koji treba da se sahrani. To je bio moj brat od tetke. Evo ovako, zato sam ja sumnjala već iz samog starta u tu priču, bila mi jako čudna, pritome ja mislim da je bio neki deal, sad ću vam reći zašto. Oni su u dogovoru, verovatno i ranije, govorili da će da naprave takvu neku foru ako se desi nešto nepredviđeno i kad on bude hteo da izađe napolje. I verovatno je imao neki signal koji on njima davao da se to uradi. Znači, ili ono kad je on rekao recite da je, ne znam, kao što ste rekli bili za onog tamo nekog Mateju ili Mateju šta je urađeno, verovatno je on dao time neki signal ili nešto učinjeno. Znači, pazite, umrlica očno pati smijurija. Znači, to može svako ko malo ume na kompjuteru, brate, može da napravi umrlicu i da očno, pa realno, brate. Tako je to jedini validni dokaz za neku primjenu, mislim, to, i to ne verujem. Tako da, oni su možda je to bio neki signal koji on dao njima, da oni njega tu odatle izvuku. Bože šta mi je, morat ću se posvađati s nekim našim u Srbiji. Jedno od lakove mačke, brate, verovatno to. Tako da je verovatno dao signal i oni su to odradili, kako su odradili, u fazonu, ajde, ako prođe, prođe. Prošlo je, Marko je napustio i napustio Srbiju i otišao. E sad, pišu novinarski članci svašta kao 10 godina zatvore te gluposti. Marko ne može da ide u zatvor u Srbiju iz prostog razloga zato što Marko nije predao tu umrlicu. Znači, Marko nije, možda on saučesnik u celokupnoj priči jer je možda bio neki dogovor, ali on nije to doneo, niti je on učestvovao u tom smislu. Niti on sebe predstavio kao pokojnog. Njegov otac nema boravak u Srbiji, kako može on ovde neki bilo kojem zakonu, niti čovjek može bio u Srbiji nikada, kako on može bilo kom zakonu u Srbiji da odgovara, ne može. Ne može. Pritome čovjek ako ima švajcarsko državljanstvo, ako živi u Švajcarskoj i recimo u Bosni, šta mu mogu? Ajde, šta mu mogu? Ne mogu mu ništa. Marko nije imao motivacije više da ostane, iz prostog razloga jer je izgubio sve honorare koje je imao. To mu je bilo ono dovoljno da kaže bye bye, otišao sam, neću sedim u džabe narednih par dana, a znam je da neću ući u top 10 sigurno, niti osvojiti prvo mesto, tako da njemu bilo jasno i on je jednostavno zbrisao odande. Još jedna stvar što on uradio je story, da okačio je story, gde je ono kao se vozikao svojim kolima i ono, nasmejan i pozitivan i sve kao ja, živela sloboda, bla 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 i on će sad u neki mini live je isto bio dao, gde će on da sve obelodani i tako dalje. Diskutabilno je sada zaista da li je Viki uopšte bila trudna. I to je sada diskutabilno, to isto sad niko ne zna. Da li je to neki dogovor s produkcijom bio, jer on kaže on će da obelodani sve laži produkcije. Možda i na to sumnja. Možda i tu postoji nešto što mi ne znamo. Da bi oni digli tu priču na neki viši nivo i tako dalje, tako da verovatno on ima neka saznanja vani od celokupne priče. Da osuđujem taj postupak, da su lažirali smrt, osuđujem. Iz prostog razloga jer su mnogi učesnici koji su tamo bili, a to su recimo Olga, Kenan, Dino, Kija, ko još? Još neko. Ove sezone su bili troje, znači Dino, Olga, i ko još, čoče? Ante, da. Izgubili nekog najbližeg i napustili iz tog razloga bili reality. Znači sad će svaki put kada neko, ako je ovo sad prošlo, zamislite sad sledeći reality, znači koliko će biti rigorozniji i koliko će se zaista da preispituje takva situacija, da se ne bi, da ne, neko ne bi zloupotrebio to ponovo. Meni je to jako, jako ružno, meni je to grozno, zato što na što su ljudi sve spremni? Ok, ja sam kapiram da je to on njihovog deta i tako dalje, ali ljudi, ovo je ni mesec dana pred kraj, manje od mesec dana pred kraj. Da li su se oni plašili da će on biti diskvalifikovan? Ovo mu isto kao diskvalifikacija, tek sad mu kao diskvalifikacija, jer on na foru izašao, oni ga mogu realno da terete za 50.000, realno mogu. Ali šta da mu radi u Švajcarskoj? Sigurno švajcarske institucije neće da se bakće oko toga. E, 341 osoba u live-u, ljudi, lupite like, dajte molim vas. I zapratite me na TikTok, Nales Lifestyle Vlog, definitivno tamo svaki dan po 5-6 klipova izbacujem. Jako sam aktivna na TikToku, radit ću live-ove uskoro tamo, tako da obavezno me zapratite na TikToku.
Da, tako da meni je ovo jako, mislim, pazite ovako, doći na takvu ideju i verovatno su oni ranije već dogovorili, znali su šta ih čeka. Ranije su se dogovorili za tako nešto jer je, pazite ovako, sad ću vam reći jednu stvar. Zamislite vi sad ovu situaciju. Vi ste unutra i neko vam dođe i kaže vam otac preminuo. Pa mene bi srčka iz tog momenta strefila. Znači ja osjećam da je Marko bio staložen, da nije bio iznenađen preterano, da je možda glumio iznenađenje, ali da je znao da je fora, jer su možda imali taj deal i ranije, jer su se dogovorili možda u slučaju da se nešto nepredviđeno desi, da ja hoću da izađem, ja ću vam reći u kameru nešto ću vam reći što će vama dati signal da vi to i to uradite i da hitno moram da izađem. Znači, to je 100%, ja to potpisujem da su oni imali taj dogovor interno u kući. Potpisujem. Tako da, Bože. tako da, i zaista mislim da će Mitrović sigurno neće dozvoliti da se neko igra sa njim, pokušati da nešto tu izvuče, ali ne verujem da će uspeti. Ne verujem da će uspeti. Jer on čim je izašao iz Srbije, on je otišao i taj se neće vraćati. Neće skoro i ne verujem da će onda se vraćati u Srbiju. Niti da će onda dolazi na emisije tipa ovo ono. I sad razmišljam sad da je Viki zaista trudna s njim. Ja, negde sam čitala da će da ide na kinetažu. Stvarno ne znam da će da ide ili ne. Ali ja mislim da se on nikad neće pojaviti da vidi to dete. Mislim, iako ga rodi, njega to neće zanimati preterano. Mislim da je takav čovjek. Mislim da je čovjek koji gleda samo svoje dupe, svoj interes i da ga to preterano neće zanimati. Iskreno šokirana sam iz prostog razloga, opet kažem, zato što su zloupotrebili nešto gdje su se mnogi ljudi napatili tamo i kroz što su prošli, kroz pakao i agoniju zbog gubitka nekog roditelja, a oni se nonšalantno igraju time. Što je meni katastrofa. Što meni katastrofa. Ja bih to najstraže sankcionisala zaista da može da se kazni, ali njemu je kazna dovoljno da je on 8 mjeseci samo čamio čekajući i ništa nije uradio, ni dinar uzeo, još je u minusu. Tako da to mu je sasvim dovoljno, realno. Pozdrav iz Splita, pozdrav svima, Jovo kuku, pozdrav, majku mila. Baš mi je drago što ih je Marko namagarčio, dobro, pazite ovako, da je namagarčio na neki manje morbidan način, rekla bih svaka čast. Šapu, skidam kapu. Ali, ja, znači, da vidim umrlicu nekog svog člana porodice, ljudi, vi mene zajebavate. Znači, jel vi mene zajebavate? Znači, to je stvarno, ne znam da bi vi mogli to. A šta je s Pinkom? Pink znači nije kriv. Zašto nije kriv, ne razumem. Kaže da je umrlica, data u novinama, to sad stvarno ne znam, ali kako si? Dobro sam. Mogu je udariti nekoga za obezbeđenje i biti diskvalifikovan, a ne ovo. Da, ali onda, sad pazite ovako. Ja ne znam što piše u ugovoru konkretno za situaciju, ne znam, da on nije diskvalifikovan u tom smislu da on izašao napravio neko sranje, da je to razlog diskvalifikacije. On njega su izveli. I on je iskoristio priliku. Sad, da li oni njega mogu zbog ovog da diskvalifikuju, to sad stvarno ne znam. Jer on nikog, on, ako ima neka pravila, tipa ne smeš udariti, ne smeš ovo, ne smeš ono, ne smeš ono, on to ništa nije uradio, mislim, sem Viki, naravno, ali ostalo, sem ništa nije uradio u smislu da bi bio za diskvalifikaciju u tom smislu. Mislim da bi i za Viki trebao diskvalifikacija, ali on njima trebao, tako da ga nisu zato diskvalifikovali. Ja koliko se sećam, Viki je rekla da ima spravo, a ona je rekla da je izvadila nju pre ulaska. Osmančić kaže njegova familija kriva, nego je TV Pink lažirao osmrtnicu. To ne verujem. Užas, da li je ovo realno što se radi? Oni su objavili čoveka koji je doneo to. Mislim, što bi oni nekog svog... Mislim, sve ste u pravu. Ma ako je ovo Pink namestio? Ne verujem da je Pink namestio. Ljudi pitaću ljudi iz produkcije. Verujem da ih namagarčio samo tako. Viki je krešna kiretaž, nemam pojma. Majka Mila sve je objavila. Pink palo mi na pamet da su Miđa lažirali. Šta? Možda lažirali. Aha, da ga iščupaju iz kuće. Pa, moguće da su lažirali, da bi ga iščupali iz kuće. Ne mogu terati za 50, ni on sam izašao, samo su ga gurom vezan za Pink. Pa da, pozdrav Nale Mostar, pozdrav i tebi. Udar u obezbeđenje diskvalifikacije, ovo što je urađeno, ne smije da se koči.
kroči u Srbiju, ako je dobro Švici, što traži u realitiju. E, sad, on je bio nekim drugim realitima u inostranstvu, ako ima neki ponudu za neki dobar honorar, ali koji na kraju nije dobio, tako da eto, ali ne mogu ni oni njemu da oduzmu honorar, a Viki ga prva ošamarila. Jeste, ali ako je ona zaista trudna, mislim da je to mnogo teže delo. Viki ide sutra na kiretažu, joj, užas, brate. Viki je često pominjala Marka, ti znaš da mi ovde moramo da budemo zajedno. Pozdrav iz Sarajeva, pozdravi tebi. Bitno je da čovjek živ, na kraju dana to je najbitnije, biti živ i zdrav. Ja ne mogu da verujem da neko to može da smisli. Pa, oni su vjerojatno se to govorili to ranije. Pa sve luzo. moramo se izboriti kako je znao i umeo, jer je bio žrtva. Umrlica je doneo njegov otac. Nije njegov otac doneo umrlicu. Ne, kako može mrtav čovjek da donese sobstvenu umrlicu, pinga me, zajebavate. Ono nije njegov otac na snimku. I može nekako Viki da traži alimentaciju od Marka ako rodi dete, pa može sudskim putem. Može, naravno, što ne može. Sve zavisi kako je dogovor Srbija sa Švajcarskom. Za Nemačku sigurno može. Naravno, jedno veće je obratio ocu i rekao, preuzmi nešto, znam da ti to možeš. Aha, okej, dobro. Pozivao oca da ga izbavi, da uradi nešto, da okej, sa Matijom. Da, to sa Matijom, to sam ti rekla. Spadalo za vratac za 6 zadruga, ja kažem, sad ću, da, slažem se. Ne može ako ne prizna dete, može se DNK traži sudskim putem. Može se DNK traži sudskim putem, verujte mi. I da ga natjera da mora da uradi DNK. Što se desilo sa tim Mateom? Znali ko? Nemam pojma. Tko je Mateja? Ne znam. Tko je Mateja? Svi pitaju tko je Mateja? Ne znam, stvarno. Pozdrav iz Bihaća, veliki pozdrav i tebi. Tko je Mateja? Svi pitaju. Imaš tužne oči? Imam umorne oči, ljudi. Jako sam umorna. Legla sam juče na vreme da spavam. I ustala sam se jako umorna jutros. I ono, kao da nisam spavala. Baš sam umorna. Posle klip gdje car govori Viki da je Markov otac bio uhapšen i da se boji... Šta? I da se boji? Čuva? Aha, bolje čuva, okej. Danas izbacili klip, okej. Sad nije čudno da je Pink nije za drugarima rekao za smrt oca. E, da. Da. To je i meni bilo jako čudno. I oni se uopšte nisu začudili zašto je on izašao. Nekako su bili ono, okej. Da, znam, znam. Šta mišlja Mateja i Mini? Ništa, katastrofa. Meni je Mateja deluje da je trenutno para titula foliranta koja priča da se moguće vezi kada izađu. Ma kakva veza, tu nema ništa od veze. O čemu pričamo? 506 ljudi, ajmo lajkove ljudi, do 300 gruvamo lajkove, ajmo. Da može, Marko se izjasnio da ne želi dijete, ne može ga niko da silu natjerati. Ljudi, ovako, ja znam kakve su zakone u Nemačkoj. Znači, ako ti kažeš ovo je otac, a otac neće da prizna dete, otac se sudski tereti da se utvrdi očinstvo i mora da plaća, hteo ne hteo, sud će mu tražiti jer neće država da plaća ako se zna ko je otac. Znači, ako ne znate zakone, sorry, ali mislim stvarno, ljudi, raspitajte se prvo nego što pričate nešto. Ne može ga niko natera. Ne može ga niko natera, ali može sud da ga natera da se uradi DNK i da se utvrdi. Jer niko neće plaćati alimentaciju za njega. Niko. Znači, najmeni jasno kako su Pink tako glupi, zar ne? Pa, car je upozorio Viki da je Mateo otac bio uhićen zbog neke devojke. Može se ta, de može nije Mateja muško, nego Mateja žensko. Eto. On je pretio Viki da će uraditi nešto. Neko devojci je to uradio u Zagrebu. Dobro, mate cura, da, skontali smo, čovjek kao umro naveću ujutru odmah osmrtnica. Pa to može, realno, ali ne može biti da je ta osmrtnica, dobro, realno može, mislim, može i ne može. Koji su to bolesnici? Ma on je običan psihopata koji ne može da kontroliše bijes, da, to vidi se. Sjećam se kako je Ana Spasović gurnula, da, sjećam se, pozdrav, ali preslatka naša, hvala puno, Biljo. Nala je listina da je Tomović ženi sa Ivanom, ne znam stvarno. Koliko je alimentacija u Švajcarskoj ili bar u Nemačkoj?
To sve zavisi od prihoda koje neko ima i ja mislim da to zavisi dosta od prihoda. Koliko neko zarađuje, koliko primanje ima, od toga zavisi alimentacija. Nema to neka cifra konkretna. Ali već je svakako kod nas. Ako nema sa čime plaćati, ako on nema sa čime plaćati, utvrđuje se šta se vodi na njega. Nema sa čime. Znate kakvi su zakoni u inostranstvu, ljudi? Znači, onda nemaš čime da plaća, oni bi utvrdili da on ima, ne znam, stan, dobra kola, bilo šta, i onda bi došao neki izvršitelj i uzeo mu to i platio toga alimentaciju, o čemu pričamo. Marko se javio iz Švica, kaže, ovi iz Pinka su teška bagra, a lažnih umrlica ima koliko voliš. Čak i Mitrović bila neka, ma znam za to, da. Šta ako ne bude hteo da plati? Ne, sudski se može tražiti da on plati. Ljudi, o čemu pričate? Pozor neke tačno ljudi misle Švica da joj dati alimentaciju. Ako je namešteno teniske meče, o čemu je pričati? Za njih je ovo kamađi kašelj. Sa čim se igraju nisu normalni. Jel Viki se posao na turu? E, jeste, ja sam joj... Ljudi, Bože me, dragi, sačuvaj koga. Šta vi mene pitate? Jel Viki 100% trudna? Jel sam ja njen ginekolog? Jel vama ja ličim na ginekologa koji je nju gledao dole i video da li je ona trudna? Jebate, pa o čemu vi pričate? Kako ja mogu da znam da li ona... Kao što vi ne znate, ne znam ni ja, pobogu. Jel Viki 100% trudna? Joj, Bože, ljudi, ooo! Bože, daj mozga, ono. Znači, daj mozga na normalno neko pitanje. Jel ona 100% trudna? Kako ja mogu to da znam? O čemu vi pričate, majko mila? Pa ne mogu da znam da li je žena trudna, nisam je niti ultrazvuk radila, niti ništa. On je veliki narcis, ali u pravu si, morat će plaćati ako se dokaže da je on otac. Naravno, naravno, dobro večer, prelijepa se, hvala puno. Naravno, ako se dokaže da je on otac, a dokazat će se vrlo jasno, pod jedan, svi su znali da su oni imali odnose, da ona zatrudnula u vreme dok je bila u realitiju i vrlo lako se može na osnovu svega toga i plus, naravno, DNK koji će se tražiti, se utvrdi da je on otac, ako ona ne očisti dete. Dieses Projekt Reality sollte nicht mehr ausgestrahlt werden. Wir waren schockiert, dass sowas existiert. Aber in Serbien ist alles möglich anscheinend, was mich sehr traurig macht. Stimmt, okay. Neko kaže da u Reality treba se zabrani što da je tužno tako nešto postoji u Srbiji. Ljudi, u Nemačkoj postoji reality gde su oni goli, gde se heftaju javno, gde ne znam šta rade, gde 10 muškaraca, 10 žena međusobno se heftaju. Je li vama to normalnije ili ovo? Mislim, mene ne pravdam, reality meni jedno i drugo sranje, ali brate, znači, reality gde su svi goli, to je vama normalno. Ajde, molim vas. Znači, verovatno ćemo gledati neki gay reality gde se svi prcaju tamo međusobno. Ma ajde, nemoj, molim vas. Znači, što dalje od Evrope? Što se mene tiče, što dalje od Evrope? Znači, i kad mi neko kaže Srbija kao da se zabrane Srbiji ulazak, neke druge okružne zemlje hoće da nam zabrane ulazak u EU. One nam čine uslugu. Hvala vam, molim vas, blokirajte naš ulazak u EU, jer mi ne želimo tamo. Ne želimo da budemo deo te bagre. Ne želimo. Neka hvala. Ne samo ja, nego većina stanovništva Srbije. Ne smije da se glasa referendum jer bi ili bi ga namestili ili bi shvatili zaista što narod želi. Mislim, znaju što narod želi ili što ne želi. Pozdrav iz Štutgarda, Fili Gusi na Štutgard. A sad je držao live na Instagrama. Videla sam, ljudi, videla sam. Nema švajcarski sporazum sa Srbijom, ne mogu mu ništa. E sad, to je diskutabilno. Da li imaju i zašto imaju? Ako imaju za penzije, imaju i za to, verujte mi. Upravo se na lovdi u Belgiji je isto tako, znači morat će plaćati dijete, naravno. Znači, sporazum se stiče, znači ja mogu da vam proverim da li ima sporazum, ako ima sporazum za penzije i za sve ostalo, onda ima za to. A znam da ljudi žive u Srbiji imaju švajcarske penzije, znači postoji sporazum. Tako da, eto. Mene sad brine kako će on sada u Srbiju propade mu plan da bude pozvan, mora da će on biti pozvan, niti će on na nekom splavu da haraje, nema toga ništa. Svaka čast ceci, šta? Svaka čast ceci? Mu sposobno da ga izvede. Ko je ceca, brate? A čači? Jo, majko mila, ljudi. Šta je rekao Marku u lajvu? Smeo se, sprdao se i super mu je rekao da je srećan što je vani, živjela sloboda i taj fazon. Ovo je znači hit, da, jeste. Ko vjeruje, u Viku i Tronoži nije trudno, ovo je produkcija igra sa Markom ili je Marko zajebao. Pa kako ih je on zajebao dok je bio još unutra? Ne razumem. Treba bi joj reći za ovo, Viktorija, ne znam.
Pa ona mnogo što ne zna, jer je balavica, brate, od 21 godinu koja je ne zna gde je šuplja, brate. U stvari zna dobro gde je šuplja, očigledno. Kako mi se radilo da zbog Viki pati za Marku, ma nek pati. Eh, ti znaš, da, ja znam. Preko 500 osoba gleda, sada 60 lajkova, dajte lajk. Da, brate, može lajk, stvarno. Da Švici vozi se kroz Cirih, kaže da je Pink lažovčana teška prevara. Pa dobro, da to nije znao od mnogih drugih godinama unazad. Ja pričam šta se radi i šta se manipuliše i sve, i da je sve laž i prevara i niko mi ne veruje. Niko živ meni ne veruje. Znači, ne morate mi verovati, joj Bože dragi. Obožavam tvoj TikTok, hvala puno. Što ti živiš u Evropi? Ja ne živim u Evropi, ja živim u Beogradu, a Beograd nije u Evropskoj uniji. A živjela sam 27 godina u Nemačkoj. Bravo, nalaz što dalje od Evrope, naravno. Što si nervozna? Kad pričam o budalaštine, jesam nervozna. PMS, nisam u PMS-u. Izvini, ali ti pričaš gluposti, ne pričam gluposti. Ako ne znate zakone, sorry, but jebi ga. Pa vidiš koja je bagra u ZG bez Evrope. Šta? U zadrugi bez Evrope, ne razumem. Pravi me dva Lamborghini, boli ga Tuki, pa baš tako. U kom live-u je bio Marko? U svom. Dragi moji ljudi, Osmočić, Nightpink, to je to. Vrlo moguće da Viki uopće nije trudna. Znate šta, meni samo Viki, ako Viki nije trudna, iako onaj test nije bio validan, ono njeno naprostano plakanje, kako je izašla iz kupatila, je meni za Oscara. Znači, ona je tom silinom plakala, da sam ja, nije ona bila, šta, pa na silu, nego ona je brisnula u plač. Znači, ona je bila neka reakcija, znači, ne može neko tako da reaguje u milisekundi, ne znam. Ako je, možda su nju zajebali, ne znam, ali meni je ono bilo, znači, ako ona tu uspela da odglumi, onda je za Oscara, brate, zaista, za Oscara. Nadeo što sebi imaju švicarske penzije, ali su prijavljeni gore ili... Nije tačno, ljudi, nije tačno. Ja, Bože. Alimentacija se plaća koliko je dete staro u Nemačkoj. Ako otac ne može plaća, oba plaća socijalna služba i to je kredit za oca. Njegove stave pod hipoteku, tako je, plaća 320 evra. Evo, vidiš, neko lepo rekao. Sneki? Nešto Sneki grebe puca, ne znam šta radi. Sneki? Ko zna gde je ona? Saša Mitrović oprašta kulićkama. Dobro, to jeste realno. Kako Đedović veruje Pinku? Čist dokaz kakvi ljudi ulaze u zadrugu. Sve ološ dološ. Pa, a šta ste vi mislili? Ja ne znam, čast izuzecima par njih, znači par njih koji su ušli tamo pa su se zajebali. U smislu nisu znali gde ulaze, nisu znali šta je čeka. Nisu pratili to ranije i nisu bili upućeni. To je par njih, ljudi, par njih. Neko ko svesno tamo uđe ili zbog love, on je spreman na sve. On je spreman proda sve, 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 sve zbog novca. Onda imamo ove koji prodaju sve zbog slave i to ti isti šljam, isti odron, isto sranje. Znači, svi tamo ulaze sa tim ciljem i njima je sve, sve jedno. Verujte mi, mali postotak ljudi je normalan, mali, minimalni. Znači, minimalni mogu da izbrojim na jednoj ruci. Beograd je od centra Evropi, Unija se nešto drugo, Evropa je kontinent. Pa dobro, to mi je jasno, brate. O Bože, kažeš ženi koji ima IQ 154. Bože me dragi, sačuvaj. Pričamo o Evropsku uniju, a ne o Evropi kao kontinentu. Sneki! Dođi mi, co? Bože, deli ovaj šta čeprka negde. Jel čovjek živi ili nije? Jeste, živi. Ono mu sin mu se švrčka i sprda se, sluša muziku i peva, brate. Jel ste vi realni, brate? Oprašta Pinky Monsters, caro, fuj. Da, to si u pravu. Osmačić, skuplje pratioce od Zadruge. Puknu mi profil. Garam copy-paste, parovi sa trudnoćem, reakcija, veštačka. Glumika, ko za Oscara. More za parice se glumi. Dobro. Šta je sa Franjom? Živ je. Ali komentari na zadnjoj slici na osmokćenju profilu nisam vidjela stvarno. Da li ti poštuješ Pink? Ne, naravno da ne. O Bože me čudom, dragi.
Meni to da onda televizija, o ti poštuješ Pink, o čemu pričamo? Meni su udarili dva strajka, ja poštujem Pink. Pa mene su zvali 4 puta da idem u Red TV, ja nisam htjela da odem iz razloga, jer neću da gostujem tamo, brate. Idi bre, ti poštuješ Pink, jer ste realni. Šta misle cara, koga voli više, Maju ili Dalilu? Ne voli nikoga, on mrzi žene, ljudi. On mrzi žene. Meni je sumnjivo da produkcija nije rekla za drugarima za smrt. Pa ne znam da li je kod Dina rekla, ne sjećam se. Nale, sve je u pravu, živim 23 godina u Nemačkoj, mora se plaća alimentacija po zakonu, nema tu hoću, neću, Nale, u pravu. Pa naravno da sam u pravu, ljudi, živjela sam u Nemačkoj, studirala sam ekonomiju i u prava se odlično razumem. Znači, verujte mi, u prava se odlično razumem i u zakone. O, Bože, dragi, neko sumnja u to. Ali Pink doživio blamažu, pa nasamarili su ga. Ne znam samo kako će Mitrović, to je njemu baš na kol. Kao da ga šutnu među noži, ono, bukvalno. Ovi iz Rete preziru, da me preziru, ne bi, zašto bi me zvali, Candy Panda su me zvali, Milica me zvala. Marko i Viki, Pink se dogovor, ma važi. Car je najveći monstrum, vole samo sebe, slažem se. Sad će Milan bruji Balkan. On može da se odrekne deteta, džaba joj alimentacija. Ne može da se odrekne deteta. Ako se utvrdi da je on taj, joj Bože, opet ljudi koji nemaju blage veze sa informacijama. On ne može da se odrekne deteta ako je utvrđeno da je on otac. Ako se utvrdi, može sud da ti naloži da moraš da praviš DNK. I ako se utvrdi da si ti otac, ti ćeš i kako morati sudski da tražiš. Ona ima prava sudski da traži da je on otac. Evo, primjera radi, sad ću vam reći. Kako je ona, ne znam kako se zove žena, znači bivša švalerka Miroslava Ilića, njega naterala da sudski utvrde da je Devine, mislim se zove, sin njegov, da je to njegov sin. Nakon 30 godina može čak. Čemu pričate, brate, ono, nemojte se mešati o stvari u koje stvarno ne znate. Sam čini da nisu obavestili zadrugu za smrt Markovog oca, sve je to dogovor Pinka. Ma nije dogovor Pinka, verujte mi, pozdrav iz Beča, pozdrav i tebi. Nije više nebitno. Pazite ovako, oni su mogli da izvedu to totalno drugačije. Mogli su Marka, da je dogovor da on izađe iz realitija. Oni su njemu onda, kad su mu dali 6 mjeseci honorara, kad je udarao Viki, mogu da daje diskvalifikaciju. To je bilo dan ranije. Dan ili dva ranije je to bilo. Zašto to nisu radili? Mogli su mu diskvalifikaciju da daju da mu ne traže 50 soma i da ga izvedu. Zašto bi na taj način? Nije više bitno da je Viktor Tuna, ne, bitno je da je u revoltu izgovorio za oca i tu devojku Mateju, da je kolektivno psihopat monstrumi. Den je najveći manipulator, slažem se. Sad sam pregledala Markov live, haha, pa neka ga, dobro je, su zajebali Pink. Snašli su se, dobro večer svima. Imam jedno pitanje, je li Franjo živ? Jeste živ je, ljudi. Milan bruji u glavi. Milan bruji u glavi. Ti si kraljica, pratim te na TikToku. Hvala puno. Zapratite vi ostali mene, 609 ljudi. Ljudi, zapratite me na TikToku. Tamo, KIDAM, kidam. Nales Lifestyle Vlog, tako mi se zove profil. Da se Marko dogovorio sa Pinkom, ne bih sada nalazio... Šta pričate? Uključite moj mozak. Šta? Ne bih sada naložio... Nalazio, ne razumiju što će kažeš. Šta kaže za peticiju što je Pink traži da se potpiše? Ljudi, 1.800.000 ljudi je to potpisalo. U Srbiji ne postoji 1.800.000 ljudi koji znaju što znači reč peticija. A kamoli da se konektuju i da to potpišu. A kamoli, pazite, sad kad bi sada zaista analitički gledali, Srbija ima oko 6,8 i po tako miliona stanovnika. Od toga ima i maloletnih lica koje ne bi smeli to da potpišu. Od toga, naravno, dosta ima maloletnih lica. Od toga ima staraca, koji, dosta ima penzionera koji nemaju internet, koji ne zna šta je peticija, koji nikad tu reč čuli nisu. Znači njih, a ova populacija koja bi to mogla da potpiše i koja bi to, mnogi njih ne gledaju Pink i prezaru Pink. Tako da zaista, ali vi zaista mislite da postoje 1.800.000 ljudi koji bi to potpisalo? Naravno da ne. Ali, pošto dotični ljudi su malo megalomanski i vole da nešto onako uveličavaju mnogo, mnogo nerealnije nego što jeste, kao izbori u Srbiji, isto koji se uveličavaju, i mnoge stvari, i gledanost i tako dalje, i popularnost pojedinih ljudi, smijurijem. Smijurijem. Čista smijurijem.
Sad ne voli žene, možda je gej, ne znam stvarno. Šta je on uopšte bio sa njom? Možda samo najlakše bila za manipulaciju ili za krevet. Nale, neka ga se osranje za katastrofu, slažem se. Produkcija Pinka treba da pohapse ove osmaći. Kako da ih pohapse ljudi? Šta je s vama? Milo Milošić unosti laži. Pa dobro, to je ima u opisu. Pozdrav iz Dubrovnika, veliki pozdrav i tebi. Blago vama što ste na moru. A kako će ga srpski sud naterati Marko da napravi DNK? Pa, ljudi, srpski sud šalje dopis švajcarskom sudu i švajcarski sud mu traži to. Razumete što ću vam kažem? Porodica Osmanđić je bolesna, svi su sve za popularnost. Nale, moj, ti si... ti da tamo uđeš, ti bi bila haos. Ja mislim da bi se Đedović ugasi. Da bi se i Đedović ugasila. Ma ne, ja bi sa Đedovićem u tandemu. Nale nije lep način za izlazak iz zadruga, ali snašli su se momci, pa eto. Neće se roditi od djete, ne nervira se, Nale bi još neveći ljudima što da kažem. Ma dobro, mislim, ne mogu ja ljudima pomognem koji misle da sve znaju, a nemaju blage veze. Koliko bolesna osoba može da lažira smrt svog oca, sačuvaj Bože. Pa, sve u dogovoru. Pozdrav za divno, Nale. Hvala puno, Sarice. Ko je napravio Osmančiću onda? Ko je napravio osmrtnicu, Bože, osmrtnicu, pa oni verovatno može i unapred, otkud, dobro, nisu unapred, morali su datum dovedu, ali verovatno su imali taj plan već ranije. Baš volim što ih je brali na Samariju, jeste od Franja. Sašao sam u lažu narod, koja je peticija, pa. Ja sam potpisivala online peticiju da se ukine nacionalna frekvencija Pinku, pa naravno ja sam i milion ljudi koje ja znam. Sad kad Stanđa vidi Porsche, tako je lepo pogledao tu usmrtnicu, vidio da je napisana nepravilno gramatički, a ovo umrlice, dobro, to je, nisam stvarno ni gledala. Ne odgovaraš, odgovaram skoro svima. Sibah je Marko njihovom metodom i kraj priče, da, dobro, to jeste. Jesi li znala da je Mark učestvovao u švajcarskoj verziji? Jesam, znam. Are you the one? Jesam. Pa meni Marku ništa nije kriv, došao čovjek s mrtlicom, pa njega je... Dobro, vjerojatno je Marku upućen bio, naravno. Ne bi on ni dozvolio da on taj šok doživi, verujte mi. Ali pozdrav, Sara, meni je nešto sumnjivo. Viki na trudnoći, Viki je izvadila test za trudnoću. Milan je pokazao drugi gdje ne postoji test sa 3 CT, he? Ne razumijem, nisam vidjela. Da li po tebi ovo što je uradila porodica krivično delo u našoj zemlji? Pa pazite ovako, sad je to diskutabilno. Jer ako je to umrlica iz inostranstva, ona nije falsifikovana ovde. Koliko je ona validna i zašto se koristila, opet je diskutabilno zašto se koristila. Znači, on nije proglašen u Srbiji mrtav, niti u Bosni, on je proglašen valjda u Švajcarskoj, razumete što ću kažem. Znači to jedino Švajcarska može nešto protiv toga, ali pošto se to nije koristilo u Švajcarskoj, možeš da ga, može, mislim, možeš dupu dobiješ s njim, realno. Žalan su koliko pojedinci likuju da su osmačići kao sezonalni pig. Ok, ako je u pitanju neko pozitivni i bolji kao osoba, ali on, dobro. Nale, Matej Mina, može komentar katastrofa, neće biti zajedno, od toga nema ništa, to bez veze, Nale Kraljice, hvala puno. Ljudi ne mora priznati dijete, drugo je ako on neće da viđa i ne želi kontakt, dobro, naravno, ako neće da viđa dijete i ne želi kontakt, na to ima pravo, ali na alimentaciju mora da plaća, ako mu se bude tražila. Odgovori, stekla si penziju u 27 godina i pljuješ po toj. Kako, čemu pričaš ti? O to je uj... Kakva penzija? Čoče, imam 40 godina, kakva penzija, bre? Pošto me sam, štekla sam penziju u de... Joj, Bože, kako maloumnog sveta, jebem ti život. Znači, stvarno, da, pljujem po EU i uvek ću pljuvati po EU. Uvek ću pljuvati, ja živim već 13 godina u Srbiji. 13 godina. Stekla si penziju. Kakvu penziju, čemu pričaš, brate? O, živote, živote, živote. Da se prekrstim od IQ šumske jagode. Još što volim što me prate takvi priglupi ljudi. Majke, moram sad to da kažem. Znači, o Bože dragi, Bože dragi. Zbog takve kao što si ti, draga, ne znam kako se zoveš, Željka, zbog takve kao što si ti, proizvodi se
zadruga i takav šunt od programa, da bi i tako, takvi ljudi verovali da je to stvarnost, razumeš? Znači, o majko mila, uf, preve krivično delo, ali koja je vrsta prevare, opet. Umrlica napravljena o principu Hrvatska, bosanska umrlica, dobro, onda o, nema veze sa Srbijom. Milan je pokazao test sa tri crte, da li postoje test sa tri crte, nemam, ljudi, ja nisam ginekolog, opet putam, niti pravim testove za trudnoću, ne znam, stvarno, ne mogu ti reći. Prate, pa nije prijavio smet u opštini, nego odštam pomrlicu i kompu i kući, pa to je to, nije otišao u javno, razumete, on je, pazite ovako, to sve zavisi od toga šta piše u njegovom ugovoru, pod kojim uslovima se ulazi, pod kojim uslovima se izlazi. Znači, ako piše da se diskvalifikuje neko, ako nekog udariš, ako uradiš ovo, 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 ono, i ako ne piše, znači, ne piše decidno da ako doneseš lažnu umrlicu i prijaviš lažnu smrt svog nekog bližnjeg, da zbog toga možeš da budeš proganjan. Ne, mislim, razumiješ što ću kažem? Znači, nema veze s mozgom. Nalep i penzija. Da, da, penzija, penzija. Da, da. Imaćeš je od 65. Aj, majko, mila, majko, mila. Meni nemačka penzija ne treba, da ti budem iskrena, zato što ja mnogo ću lepo živjeti sa 65, da mi to, te mrvice koje će mi Nemačka dati, mogu da dam u dobrotvorne svrhe. Eto, ako ćeš tako, daću ih sirotinji koja nema, ali meni to ništa ne znači. Joj, Bože, dragi. Dogovori, prijav, šta? Jo, Bože, ljudi, ne mogu, moram da pišete čitav rečenica. Nadam se da čovjek nije mrtav. Nije mrtav čovjek! Osmačiš Jurca i speva u kameru. Naravno da nije mrtav. O čemu pričate? Gledajte Instagram, njegov live, čovjek je pre 5 minuta bio u live-u i rekao, pevao je, svirao je, rekao, živjela sloboda, uživam, ha, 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 zajebao sam vas i tako dalje. Nije mrtav. N-I-J-E. Nije. Nema ko da sumnja u to. Znači, čovjek je bio malo pre u live-u. Jao, Bože. Stvarno sam nervozna danas, majke mi. Uf. Kako je Milan prema Menculu petak ponašao, užasno, ne gledam. Ni Milana, stvarno ne mogu da gledam. Liebe Grüße, Alex Vrnčević, jao. Ovo nema ni u serijama, ni u filmama, nema, brate. Nale, EU nema, nameće, LGBT nema, normalnih ljudima, nama normalnih ljudima, da, i zato mi nećemo EU, zato što to nikad kod nas ne može prođe, nikad u životu, nikada. Znači, boleštine ne prolaze, sorry, bad jebiga, ono, stvarno, nemojte da me zebate. No, mislim, nek svak radi u svojoj kući što hoće, brate, a da mi namećeš da ja, da neko, mislim, ne ja, nego neko, bude roditelj jedan, roditelj dva i da dete može da odlučuje kog je pola, pa pogledaj u gaće batice pa ćeš vidjeti kog si pola. Bože me, sačuvaj, sakloni. Mislim, užas. Mi ne dalje voli Tomovića, joj bož, ne znam, sa onoma blokira budalu, ali... Baš mi je što se nervio. E, ali znaš ti, Žeksi, da ti kažem jednu stvar. Ja imam nizak pritisak. Meni pritisak kad pređe stotku, to je top. Znači, meni pritisak bude tako 95, 89, sa ne znam, 50 i nešto. Ti ne možeš, evo vidiš, ja ne moram sad hel da pijem jer ja moram kafu, hel, ovo, ono, da bi ja digla te pritisak u neku normalu. Meni je ovo super sada. Ja se osjećam sada kao da bi mogla, ne znam, da sad prekopam ceo dvorište. Znači, bukvalno puno energije. Bila sam do malo prije umorna, jesi vidjeli promjenu moju? Ste vidjeli moju promjenu, oči mi sijeju, raspoloženija sam. Zato ja volim da se svađam. Ti moraš da shvatiš jednu stvar. Ja sam rođena svađalica. Ja, znači, samo čekam da me neko nagazi, da ga napušim onako na finjaka, ne da vređam nekoga, pogrdne imena je to, ne, ali da ga argumentima uništim. Ja to obožavam. A da gledaš moj TikTok, znala bi da sam takva. Ja obožavam. Ja volim ljudima da odgovaram. Ja volim da se pokačem. Meni je to super. Ja, meni je to lična hrana. Shvataš? Ti si meni učinila uslugu, majke mi, probudila si me, hvala ti. Viktor mi je žao, ali ne brine ni o svojoj čerci, mada još pazon. Baba i djeda koji se odriču nije javno na TV, bože sad ću. Nalazi već u pendi, Željka ti lupi pa osada živa, pusti budalu. Pozdrav moju Ritu Pečanku, pozdrav Ljilju, iako ne znam ko si. Eto, pozdrav komšinice, upravo prelepom Ritu Peku. Na čitulji je data u novinama odštampana, čitulji je data u novinama odštampana, pa se podobro svako može u sve da da u novine, brate, platiš i daš, brate, ono. Dovoljno se pendiju za 25 godina, kuku, da, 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 da. Baš sam se iznervirala.
Bože, koliko beskorisnog kućenja. A hvala ti što si ovdje. Tenji Aleksandra, da li ostaje za mnom? Naravno da ne. Ko si ti nekom kome se ušati u live? Hvala ti što si tu. Može bi joj neko sitne pare i kao ozbiljnu kaznu. Nije lud da bude tamo za džabe. Dobio je kaznu za Viki 6 mjeseci. Posle toga je se desilo što se desilo. Ne ljuti se. Ma ne ljutim se, ljudi opušteno. Nale, što su postigli, što su ga izbukli malo ranije. Ne znam, stvarno taj motiv bio, stvarno ne znam. Da li su iz inspiraciju za scenu i za neki film? Bukvalno. Pozdrav iz Gotovuše na Kosovo Tohe. Pozdrav i tebi. Što si besan, Nale, što si desao? Ništa, nisam besan, bi opušteno, bre. Gotovo što ga radiš pod žar planine na Kosovo, veliki pozdrav, Nale. Tako ti je regim ovih ljudskih gluposti što iznesu. Tila, piješ hel svaki mjesec, užas. E? Svaki mjesec pijem hel. Ja pijem svaki mjesec hel, ja pijem svaki dan hel, dušo. Svaki dan, ne svaki mjesec. Ne bi ja mogla toga da živim da je svaki mjesec. Popim malo hela, Nale, hoću da znate, vale, ja ne smirujem da me hel, mene hel uziži. Ja kada odsjećam da mi se ono spava, ja popijem helić. Gledam TikTok, pa eto, super. Bravo. Če da li izaš u novinama, provereno, da li bi izaš u novinama, mora da se dati broj lične karte i podaci onog ko daje čitulju, a gdje je izašla čitulja. Znate šta je meni sad diskutabilno? U kojoj zemlji je izašla ta čitulja? Zašto bi se davala ta čitulja u Srbiji kada on nema ni rodbinu, ni ti prijatelji, ni niko kome bi to dao u Srbiji? Ne razumete? Ne znam da li u Bosni data, nemam pojma. I volim da se svađam, pa da, za pohvale da izgotovaš za stream, pozdrav i tebi. Ti rađe decu, ti komena, ti ješ za drugo, brate, Milice. Vrati se u osnovnu školu, ko Boga te molim. Ajde, pa se, vrati se, završi školu, pa se vrati ponovo ovdje. Molim te. Znaš što znaš, ljudi spremni, tako je, slažem se. Zašto Marko napustio? Pojma, nemam. Šta su dobili time, ne znam. Ti se znala za 6. sezonu, kažem ja pozdrav iz Splita. Ja tamo nikad u životu ne bi ušla. Ni za koje pare, ni za što na ovom belom svijetu. Ne bi mene odvojio od moje porodice, mojih kućnih ljubimaca i moje slobode. Nikada. Nije izašla. Jo, ljudi, više ne mogu. Nije izašla. Neko kaže, jeste izašla. Stvarno ne mogu. Znate što ću kažem? Neko kaže da, neko kaže ne. Ja nemam dokaze ni za jedno ni za drugo, tako da ja o tome neću pričati više. Da li izašla ili nije, eto. Može platiš čitulju novinama, pa to je meni jasno, ali sad šta traže, ja stvarno nikad nisam dala čitulju novinama, pa ne znam. Dosta više nalaz koje gluposti pričate, žena otkriva istinu. Koja žena otkriva istinu? Misliš da će večeras Milan reći za drugarima što se desilo? Možda i neće, pokušaj da može zataškaju, ne znam. Izlaz ti advokat, mogla bi biti, da, ali poznam mnoga advokata i u mom krugu prijatelja imam dosta advokata, tako da... Eto. Zašto je napustio? Ne znam, ljudi. Stvarno ne znam. Evo, po 100. put kažem ne znam. Na početku je Mencu rekao za Osmovićića da je loš čovjek. Tada nisu otkrili ni stoti dio njegovog karaktera. Dobro. Ja sam moj antidepresiv. Meni ne treba antidepresiv. Ja sam vrlo srećna i zadovoljna. Zaista. Daj Bog da svi živjeli kako živim ja i bili zadovoljni kao što sam ja. Vidite, ja sam moja žena... Viktor je samo žena, osmoćuća lažovi bitange, aha, ok, sve se prvanti. Malo blago tebi, ti tako mlada, a već u penziji. Baš si sretan čura. Ljudje, dobro si. Nije ni Viki bolje od Braleta. Nale Pink jedino ovu smrt nije objavio pismom i ostali jeste. Pa zato što su možda provali da je već neka laž. Jer kad su oni njega izvadili, ja tačno ne znam, u četvrtak. Pa oni su vjerojatno provalili da je to nešto smrducka. Bili u tevijenom zadrugu za... Mo kakvi bre, mo kakvi, ti pričaš Nale. Ti napriči istinu, pa naravno pričam. Bolje potpisati ugovor sa... Mephistom, Djavolom.
Ne govore sa Mitrovićem, tako je. Pet je ličio za dan, ajde, neka, zdravo kod Ren. Pa nije baš pet, popim jedan od 0,25 i to je to. Ali ja ne pijem, vidite ovako, ja ne pijem kafe. Jer tursku kafu, ne znam, popila sam možda kad odem negde u goste kod nekoga, kad nema ništa drugo. Ja ujutru popijem jedan latte macchiato, to je više mleko nego kafa, realno tu ima mali espresso unutra. I to je to. Ja popijem tu jednu mlečnu kafu za doručak i ja ne pijem kafe. U Helu ima kofein koji meni prija, ja ne volim tople napitke, ne pijem ni čaj kad sam bolesna, ali zato me nikad ni grlo ne boli, to je zaista čudno. Tako da ja popijem jedan Hel, jer on meni stvarno, ko je nekome što radi kafa, meni radi on. Tako da, eto. I zadrug bi svi da beže, da, da, da. Pazi da doktor ne zabrani Heliđi, moja mama ga je pila do skoro, do i nije zabranio zbog srca i bubrega. Pa dobro, od nečeg mora se umre, daj molim te. Pozdrav iz pozdrav sa Karabuma, ja čitam Kalcu, jebote, šta mi je, znači, pozdrav sa Karabuma, draga Nale, pozdrav za Karabuma, komšiluk. Ulazi zbog para, posle beže kud koji. Da, ali da je pobjegao barem ranije jebate, ono kao pobjegao tipa, neki pobjegao u februaru, razumete što ću kažem? Bežeš mjesec dana pred kraj, ono. Pozdrav sa zvezdare, ej, moji zvezdarci, pozdrav za moju zvezdaru. Iskreno, naš šaman je bio kap za diskvalifikaciju, Marko je muško odron. Nale, šta je sa Majom Marinković, imaš li koji, šta? Slasam detalj, ne i ne zanima, verujte mi. Ajmo like, da ljudi, lupite lajkić, možete zaista. Možete zaista. Pre neki dan mi je bila Nevena Miličević u gostima, kući. Sa Nevenom sam baš dobra. I pričala mi neke stvari, ali neću baš da odajem sve. Marko, koji je prevesko, mi to već je, da, da, da. Kako je brzo stigao do Švajcarske, koga je dovukao? Pa nije, mislim, rotno se u avion čovjek, ono, mislim, može se leti, ono kao. I za Jaška je bilo čudno. A da, dobro, to mi je već jasno. Jaško je jasan bio. Je Anđel utripao da je sve ovo crno i da se obrukao? Ne znam. Fali mi Miljane Bebica, o Bože. Nikome, mislim, ne fale. Marko ih sve zajebo jeste. Nale, pozdrav iz Pančeva, veliki pozdrav za Pančeva. Šta ću za drugi šest, da smisla, ne sam stvarno. Daj Bože da nešto smisla, da više ne bude ovako monotono. Nije dupito, ne treba zatvariti vrata, okej. Da li misliš da je car smišljeno ušao u vezu sa Dalilom? A sad, da li je smišljeno ili nesmišljeno? Da li bi se par sedmica pred kraj izvukao Hijenski iz te veze? Pa naravno, mora da ono izađe kao free. To je bilo jasno. Hoće li biti za drugu viziju? Ne vrlo, ne znam, stvarno. Jako nam nedostaje Doroteja. E, to će preneti. Doroteja je divna. Mnogo je volim. Meni fali sad to 7%. Pa šta može s Miljom biti zanimljivo ljudi? Željka, ja sam 30 godina u Nemačkoj. Pa šta znam, zakone, ko te dobije penziju, brak. Šta? Penziju na boravak u Nemačkoj, koliko ja znam, penzija se dobija na radni staž, a nekoliko imaš godina. Pa ne, imaš i radni staž, imaš i godine. Tu je upravo, znači kad napuniš 65 imaš ili godine, ili ako imaš dovoljno godina radnog staža u toj zemlji, onda možeš verovatno i ranije, ali zna se koji broj, mislim, ne znam li ima 45 godina rada ili 65 godina, sve sad su pomerili na 67, ja mislim. Ili žene su 65, neko je 67, muškarac ima 67, žene 65, tako nešto. Smišljam da je Dalila s njim ušla u vezu, da. Petica da Nataša Ivanović zarguša, nikad u životu. Marko nije zezno njih već sebe. Pa šta je zezno sebe, mislim, šta on tako ima minus što tiče honorara. Još 25 dan kraj, jao, jest. Zato mi zapratite na TikToku i tamo imate svaki dan neke moje ludarije i razne klipove na razne teme. A nema zadruge. Tamo zaista nema zadruge, ali ima sve ostalo. Praktika malo češće live, pa bio sinoć live, ljudi, ali spontani live nisam najavila. Imate i live od sinoć. Pogledajte taj live posla ako hoćete, tako da eto.
Sećaš se kad je Doroteja kupila za sve njihove pare snikerse za hranu, one car, majke mi. Doroteja je bog. Nale, kako se tebi zapravo znaš ako nije... Šta? Kako se ti zapravo zoveš? Nataša, što je logično. Nale, Nataša. Nataša. Kad je pitao kao sam pred kamerama na početku, da pa svi kažu da ne, ali onda svi navale pred da, ajde sad, Željkić, stvarno, dosadila se Bogu narodu više ovde, ali zaista, morat ću da ti malo banujem, stvarno, mislim, ono, uvrede, ajde vređaš mene, boli mene dupe što ti mene vređaš, ove, brate, ja, čak i meni to prije kad me neko vređa, on je zainteresovan za mene, on gleda vatreno moj live, ali da vređaš moje pratioce, to stvarno ne ide. Marko je letio u Švajcarsku tako da je počeo rukama mlatarati i tako poletio. Da. Tko je večeras potučko, nemam pojma. Ne znam, ko je gazda Mateja, ne znam, stvarno. Sve sam žene, pa da. Mitrović će podneti tužbu, sigurno, pa vidjet ćemo. Dorotea najiskrenija bila nije štedila nikog, tako je. Tenija Aleksandar, šta misliš, hoće li opstati? Naravno da neće. Sad će veliki šef, a u petak izbaci zol. Baš lijepo ima, hvala puno. Dala žilili smet, užas, gago, hvala. Jesi li ispratila dramu u Karleošu, Jace Lukasa? Ne, drama, njih dvoje, ne, nisam. Jeste videli pijanu Anu Nikolić, jebote? Haos. Haos. Ja ovo moram da iskomentarišem još. Da li je neko od vas gledao IDJ show? Ja jesam od prvog dana do zadnjeg dana, juče je bilo finale i pobedila je Amna. Time se baš i ne slažem, zato što mi se Marinina pesma mnogo više sviđa. I Stefan Šaj mi je jako drag i Đorđi mi je super, mada Đorđi nije bio baš za pobedu, ali Stefan Šaj ili Marina su bili zaista za pobedu. Što se tiče njihovog, generalno, Stefan Šaj je nešto novo, brate, potpuno nešto novo i što mi se zaista dopada, jer je tako nekako i stiljiv, i simpatičan, i drag, i nekako, ono, ima neku čistu dušu. Ovaj, Marina, brate, vrela vatra, brate, devojka će biti nova Teodora Džeferović, definitivno, i vidim u njoj zaista najjaču karijeru od svih njih tamo. Tako da, meni je žao što Marina nije pobedila, jer njena pesma je najbolje hajpovana, najbolje prošla, i devojka će zaista da uspe. U stvari, njoj ni ne treba pobeda, ona će ovako onako da uspe, realno. Tako da, eto. Dajte like, tako je, dajte lajkić bre, neće mi to će ostati, osmo ću dužan, pa to sigurno, dobroveče Nale, dobroveče Željka. Ana je bila pijana, introgirana, normalna, bila nije, Kristijan Glupović, da. Joj Bože, joj Bože. Šta neko iz Srbije pobedio u tim... Čekaj, evo ja ne znam kad je neko iz Srbije pobedio u tim takođe posljednjih godina. E, slažem se! Ja opet kažem, i to, ono kad krenu da pljuju po Srbiji, mi smo ovakvi, mi smo onakvi, mi primamo svakoga, brate. Kod nas je svako dobrodošao. Da li kao turista da šeta po Beogradu, ja, zaista je bezbedan, neće mu ništa se desi. Ili, kao takmičar u bilo kakvom takmičenju mi svakoga primamo i svi su dobrodošli. I ja kapiram da ljudi iz te zemlje odakle taj neko potiče glasaju vatreno za tog, a da iz Srbije niko ne glasa za naše. To je zaista činjenica. Retko ko iz Srbije glasa, i u Pinku je to, u Zadruzi je tako, više glasova za oni koji su iz inostranstva nego ovi iz Srbije. Znači manje ovi iz Srbije glasaju, budite sigurni. Zašto oni ubacuju ljude iz Hrvatske, iz Makedonije, iz Bosne, iz Crne Gore, od svukud, ne bi li ti ljudi zbog toga što on njihov građanin glasali. To je jasno, mislim, ko dan i zato tako i pobeđuju, jer mi iz Srbije, mislim, ni ne glasamo, realno, budemo, stvarno ne glasamo. Žao mi, Jane, pa sad, kako, ko? Da se čuje sa Zerom? E, nismo se dugo čule, mogu ti reći iskreno, baš se nismo dugo čule. Baš. Da smo snimamo neki video, ali ja sam malo po tom pitanju, ono, kako bi ti rekla, neodgovorno. Ja, znate koliko ljudi imam na spisku za neke lajvove i za neke teme i nevezano za zadrugu, za mnoge druge stvari, sa Pavlom iz Levijatana i tako dalje, s njim sam isto već dugo dogovoram i nikako ja da se organizujem ljudi. Ja sam stvarno katastrofa, ali verujte mi katastrofa. I sa Zokom i sa milion njih, znači ono, ali ja verujte mi milion nekih stvari mi je ono preče u tom momentu, ono kao. Ili sam lenja, možda sam i lenja.
Čanele, pozdrav tebi, tvoj ljubimce. Lupite like za Nale. Hvala puno, Milena. Nale, kad izgubiš roditelja, izgubit ćeš dio sebe koji moraš biti monstrum da to lažiraš. Slažem se. Nale, pusti Željku, šta ona dala mnogo njih. Imaju život kod ti. Nisam pratila, čula sam samo pesmu Lagana. Poslušaj Marinu pesmu. Žao mi, Ane, dobro. Ana će da se ubije, a joj nemojte, alkohola treba joj pomoć, dobra, ajde, ne pričamo to, stvarno. Kako komentariše rođendan Lunine čerke koji je bio juče? Nisam gledala, neke sa srećom. Mislim da nije bio rođendan nego krštenje, jel tako? Može i rođendan i krštenje, ne znam, stvarno. Pobedit će Dejan ili Anđela, Dejan će pobediti. Šta misliš o Miljani Kulić? Znači, error. Najljubavi, volim te, to je... pratio te iz Čačka. Veliki pozdrav za Čačak. Foriva Grgurović pobjedila. E sad. Ja glasam za naše. Nek sva glasa za svoje. Lajf se Neman Miličević, please. Dogovorit ću se Nenci, definitivno. Hoću. E, danas se nismo čuli ceo dan. Je, to je baš čudno. Moram da vidim da, šta se dešava. Ispratila Survivor nisam. Prve dve epizode možda, onda mi je dosadilo nekako. Nadam se da vam pokazati slike stana koje si dizajnirala. Imate ga na TikToku, imate ga na mom profilu, na Instagramu, imate ga na mom poslovnom profilu, imate i video koji je uploadovan. Danas sam završila kompletno sve i radila sam zadnji video, znači imate ga na mom profilu, u Reelsu, imate ga na mom poslovnom profilu koji se zove Design Interijera Contest i imate ga na TikToku. Tako da ima ga svuda, zaista. Na dušu, hoću li godišnji? Ne, zato što imam planove ovdje kući da nešto radimo. Ja sam samo sa majstorima, meni više nije dobro. Meni kad se ovo smo diskuzili, dobro, okej, okay, mišljenje o bebici, bože, sad ću se kloniti, šta misliš o Jeleni Krunić? Ne mislim. Gospod ćete ugasiti ovaj live, bit ćete otuženi. Ne znam. Đedović da pobedi. Đedović da pobedi. Pa nek pobedi. Mislim, svak ne pobedi kogod hoće. Pogledaj slike, hvala. Kakve slike? Aha, misliš na profilu, pogledaj. Pogledaj. Ili ima još šta neko da kažem? Smo došli do kraja. Nema. Nema. Neke osmoćić prevari pim po neke. Pa neke, pazite, ako možeš na tu foru da prođeš, brate, znači, mnogi su, pazite ovako, sećate se Karađorđa, kad je Karađorđe, mislim, ja sam se krstila zaista, ali kad je Karađorđe provalio kroz onaj prozor, znači, ono je bilo samo od kartona jebote. Znači, pazi, moraš biti mozak, da ispitaš situaciju i da znaš da tu možeš kroz taj prozor da prođeš da bi prošao. Mislim, oni su to kasnije vjerojatno zatvorili šta su radili, ja ne znam, ali moraš biti mozak za to. Znači, moraš, ako možeš imati, ako zaista imaš foru da možeš da nekog zajebeš, a da ti to ne piše u ugovoru, znači da si izbego tužbu Pinka, da ne može ti Pink ništa i da možeš da ih zajebeš, zašto ih ne bi zajebao? Znači, stvarno, pazite, oni su njega kaznili, on nema nikakav honorar više, mislim, koliko sam ja skontala. Mislim, on legitimno tamo faktički bi onda džabe, maltene. Znači, ako ih mogu da zajebe, zajebe ih čovjek, Bože dragi. I šta sad? Šta ćemo sad? Mislim, će ga neko vrati nazad, mislim, realno. Posle potice, pozdrav Lenkić. Karađorđe je gospodin, jes, slažem se. Posle podice veće, pozdrav i tebi. Možda zato zbog lažne umrlice. Brate, ljudi, koliko su umrli... opet kažem, on... Njemu u Srbiji ne mogu ništa. Opet, ljudi, ili shvatate, ništa mu ne mogu. Znači, on nije to prijavio ovdje ni u opštini, ni bilo gdje. Znači, drugo kad je lažira svoju smrt u sobstvenoj zemlji, ne može mu ništa. Pritom, on nije to predao. Znači, nije Marko otišao i doneo. Razumete što ću kažem? O Bože, dragi. Tužit će me osmoći do lajfa zato što ga branim. On je hit. Top, neka.
Neka, ako će zbog ovoga da me tuži, što sam rekla mu ne mogu ništa, dobro, nek me tuži. Karađorđe uzeli u 6. Da, to sam načula, zaista. Ne mogu mu ništa, pa to, aha, pa normalno da mu ne mogu ništa. On nije državljanin Srbije, ljudi, shvatate što ću vam kažem. Ne mogu mu ništa. Što je činjenica. A šta mislite da oni, da oni to nisu radili, a nisu pričali prethodno s nekim advokatom? Mislim, ili s nekim ko se razume u neka prava međunarodna. Razumete što ću kažem? Tako da, eto. Ništa, dragi moji, sad i 5 minuta smo live-u. Ja mislim da sad počinje zadruga. Idem da pijem nešto, žedna sam, brate. Jo, mačka mi se negdje zagubila ovdje, nemam pojma gdje. A ja vas ljubim, pozdravljam, zapratite me na TikToku. Voli vas, ljubi vas, nale. I vidimo sljedeći put. Ćao!